Kazahstan. Pa nije mogao tamo. Kad obara, oslonit će se na plot. Jer šta kad obara oslanja na milimetar i do sada plot. Pa ne vjerujem, treba da vam možda još 20 metara. Još 8 metara možda ljudi ide u njih. Još 8 metara ljudi ide u njih. Zato što se mi ima kako to su ja na to. Lako, samo polako. Lako je, samo polako. Pomaži najmu. Pomaži najmu, ne mogu dvojit sa je. Ovo je će i vjetar svojim. Uvajte, uvajte da probit će.